večerašnje goste ili za možda neke druge učesnike elite koji su sa njima boravili u Beloj kući. Halo, koga imamo na vezi? Dobro večer, Mašo. Dejan Veličković, Miličin, Trić. O, veliki pozdrav! Takođe vama. Žao mi da ne vidim lepu devojku sa noktima. Lepu devojku sa noktima da ne vidite? Sad pa ne vidim. Ja ne razumem tačno pitanje. Nije bitno. A, sad, evo, mislite na devojku iz publike koja krasi naš studio u Šimonovcima? Tako je, tako je. I ovaj studio, ali večeras ne, da. Izvolite. Tako je. Čika Miko, Mićo, puno pozdrava za tebe. Ti si... Koga? Super čovjek. Svaka čast. Koga pozdravljate, gospodine? Čika Miću. Miću, da. Miće nije trenutno tu, ali sigurna sam da gleda i da mu je drago što ste ga pozdravili. Apsolutno. Da. Prepoštujem. Drugo, Mijona, dušo moja, šta i ti ste, kao što sam rekao prošli put, ste divni. Hvala vam. Da li mi čuješ? Gospodine, nije tu Mijona, ali vas Mijona sluša tako da može. Mijona sad nije tu. Nije. Možda gledate reprizu. Gospodine, šalu na stranu, ovde je Terza, vaš zet, Lady Di i Teodora Delić. Ja znate zeta, bar, za početak? Ja, pa, moj Terzica, gde je on? Tu, evo ga, s moje desne. Terzanja. A možda gleda reprizu, stvarno. Strikane! Pa da, stvarno pretpostavljeno da. Gleda se reprizu. Brate, moj rođeni, jedva čekam da te vidim. Ja si legendo moja. A? Pa šta radiš? Evo, ja zovem ove, a ti se javljaš. A ti verovatno gledaš reprizu, pusti uživo. Sinoć je bila Mijona i Mića, bili zajedno ovdje. Gde vozi ovo sad? Premotajte! Samo trenutak. Mama, premotaj. Vidi se da je tvojih. Eto, gospodine, dovoljno je da nas slušate u slušalicu. Evo, ja ću vam reći, tu je Terza, vaš zet. Evo ga, moj Terzanja. Da. Moj... Smanj. Da. Slušajte nas u slušalicu i evo, sad vidite i ko je samo... Moj Zetonja. Zetonja. Legendo. Tu sam. Kako si mi, jesi mi dobro? Apsolutno, ja uvek kad dolaziš kod nas opet. A, ako Bog da, za vikend sam tu. Hvala Bogu. To, pa ćemo se družiti. Nećemo se družiti, nego se volimo. Ja. Da. Je li imate neko pitanje za Zeta ili za moje ove druge goste, tačnije dve gošće? Pa, evo, da i pogledam prvo. Sa vaše leve strane, ona je isto... Teodora, bebičina devojka. Malo drugačiju kosu ima i oči. Tako je, bebiče je genijalac, isto kao jao. Ja sam prošli put... Ćao, Teo. Ćao, pozdrav. A nemam ništa loše da kažem ni za... Ovu plavu. Ne zameram vam, gospodine. Eto, gledali ste reprizu, sad nas gledate uživo. Čuli smo, eto, da ste u super odnosima sa Terzom, Zetom, eto sad znamo i da je on prihvaćen i tekako kod vas. Pitali ste ga kada dolazi. Bio sam ja već.
Pa, apsolutno, apsolutno. Odlično. Nije on Tereza, on je naš zet. I to što kažete, zetko. Hvala Bogu. Familija najmilija. Hvala vam puno, gospodine, što ste se javili. Ne zamerite, imamo puno uključenja. 0677-300-300 gori. I mi ćemo da se potrudimo što više vas da uključimo večeras i da postavite pitanje mojim gostima, kao što sam rekla ovo već stoti put, ali to je tako. Terza, jer si bio kod tazbine, što se kaže. E, pa jes, kako se proveo, kako su te dočekali? Pa nema šta, mislim, njen stric je jako pozitivan. Verovatno je malo više su popili. Pa možda se slavilo nešto. Pa verovatno, ne znam. Ja, ali dobar je čovek. Što se tiče, bio sam da kod njene babe tamo na Ledinama. Bio sam i kod nje kući i upoznao jednu i drugu babu. Ma super su svi. Kevan, tašta mi je najjača žena. Sad su trenutno, kažem ti, na moru. Bili smo, Milica isto kod mene malo u Bosni. Vodio sam je tamo. Milicom su svi oduševljeni. Bukvalno u familiji svi kažu kao, to je naše dete, kao da smo 100 godina zajedno svi, bukvalno. Znači, ono, uopšte se ono, sad kao sedi pored nas, da je to nešto kao nešto novo. Neprirodno, da. Ono, bukvalno svi su je zgotivili. Gledali su na ekranima, možda da. Onda ljudi tako i nekako imaju utisak kao da te znaju i brzo te prihvati. Da, ma, ona je živa atrakcija, bukvalno kad smo išli u Bosnu, kad smo bili tamo. Znači, svi joj prilaze, oči se slikaju, grle je, ljubi. A tebe ko šiša? Pa ne, i mene su, ali ja... A dobro, manje više za mene, nije bitno, ali bitno mi je zbog nje, ovako da je stvarno prihvaćena. Mislio sam ono, da nismo nešto prihvaćeni u narodu, ali stvarno ni jedan loš komentar kad smo izašli. Gde god uđemo u prodavnice, u markete, bilo gde, bukvalno, ljudi nas pozdravljaju. Daju džabe nešto, bar što te gotive. Pa ima, kada dobijamo. Svime znaju, a ništa ne daju. Dobijamo, stvarno, imamo i tu podršku. Išli smo kod jedne žene u Rumu koja nas podržava. Mora da je ovim putem Jovanku da pozdravim. To je žena koja nam je mnogo poslala i čestitki i stvari. Dok smo bili tamo svih 10 meseci, svaku mesečicu nam je dolazila. Žena ima 81 godinu, baka. Mi smo otišli kod nje na ručak u Rumu. Bili smo kod nje jedno 4-5 sati, boga mi. Baš smo se onako ispričali. Eto, i svako ko nas podržava, bukvalno nismo od ovih nekih tu ljudi, čujemo, ne odgovaraju na poruke. Mi odgovorimo svima. Bukvalno svima odgovorimo. Kad smo u mogućnosti negde, kad kroz Šabat prolazimo, stanemo isto. Pozdravimo se, javimo se ljudima, ipak ti ljudi neko troše pare na nas. Tako je, odvojio i vreme i novac i sve. Sve, da. Tako da mi sve pozdravimo ovim putem i to je to, nema tu šta pomoći. Dobro, Teodora, kakve su reakcije na tebe i bebicu po izlasku? Pa iskreno super prilazi nama i onako nekako im je drago što smo ostali zajedno svima, verovatno zato što eto i dosta njih. Mislim, oni koji su verovali u nas od starta, oni veruju i sada, tako da drago im je svima i nama je drago što su takve reakcije. Apsolutno nismo imali nikakav ni loš komentar, niti bilo šta, tako da, eto, super je sve. Koga više cimaju za sliku? Pa vole Nenada dosta, verovatno zato što je on duži vremenski period tu, više ga i znaju, ali vole nas onako, oboje i zajedno vole da nas vide, da. Pravo, mnogi su usumnjeni u vašu ljubav, takođe i ljubav i Terzi i Milice, bili ste imali se dosta i prepreka, vas dvoje ste, tači, vas dvoje kao parovi, vi vaši izabranici ste, da, nekako bili osuđeni, da, bili osuđeni na neki krah od samog starta, a opet tako nije bilo i tako se nije desilo, nismo doživjeli taj krah. Pa, baš zbog tih svađa što smo... Ta pumpa je uvek bilo da će da vam presudi. Pa da, baš zbog tih svađa i tih vređanja i to što smo... pokazivali jedno drugom, bukvalno kao i bebica i Teodora, isto. Da. A eto brak, jedan koji je delovalo da na čvrstim nogama, Jelena i Ivana Brinkovića. A realiti je čudo. Realiti je čudo. Život je čudo, pa i realiti, jel tako? Mislim, mi živimo tamo život, ljudi, 10 mjeseci. Da, da. Tako da ja ne odvojam život i realiti. Neko vam kažu u realiti i ti je tako, pa tako ispolja, samo staviš kamere u kuće i u dvorišta. 0677-300-300, hajde da čujemo nekoga od vas koji je pozvao taj broj telefona. Dobro veče. Dobro veče. Ko je sa nama? Mirjana iz Sremske Mitrovice. Pozdrav Mirjana, izvolite. Pa vidite, ja bi malo da i o drugima pričam, a i pozdravit ću vas prvo sve. Može. I posebno su mi simpatični bili Terza i Milica. Hvala. I volim što će imati bebu.
I mislim da su im trebali nešto dati, nekih 10.000 evra ovako za bebu, kao nagradu. Da. A Anđelo i mala Anita su mi bili najbolje. Ja nisam gledala mnogo ovu Elitu, jer sam prvu, četvrtu, to su mi bile najlošije, i ova. Jako sam bila razočarana posle Dejane i Aleksandre i onda nisam htjela da gledam. Ali sam ipak povremeno volela da onako put neki pogled i preko YouTube-a. E sad, htjela sam da vas pitam šta se desilo pre neko veče kad je onaj Baja upao tu u kapanu, mala ova matora, kad je počela da deli one evre. Šta se desilo s njom odjednom? Ja sam to gledala kad ona nije više tu bila. Jer možda znate? Ja ne znam na koju situaciju mislite, kakve evre delila matora, ne znam. Pa mislite... novac, ona je ušla onako bahato kao što je uvek. I mislite kad se posvađala sa bebicom? Pa ne znam, nisam gledala to posle. Mm-hmm. Da, ja znam za njihovu skandaloznu svađu u studiju koja se desila, njena i bebičina, jel na to mislite? Ne, nego ona je tu delila svoj publici novac. Dobro, i šta je bilo dalje? To je meni grozno, to reputaciju kvari od Mitrovića i Milice. Gospođo, nemojte da brinete vi o reputaciji Milice i Željka. Rekli ste treba ovaj da dobije ovo, ovoliko. Znači, ne pričamo ovde o novcu. Ovo je emisija Narod pita, njihove postupke komentarišemo, financije, šta je ružno i šta je ko treba. To nije na vama, to je na ljudima koji se time bave 100 godina i broj jedan su u ovom poslu, u show biznisu. Samo vi pričajte o Eliti. Zato ste i poprimali mutave plovke koje nisu znali da progovore dve rečenice. Da. I onda ja nisam za te populacije gej, lezbi, šta ja znam. Ne ja pričamo ni o seksualnoj orijentaciji, pričamo ovde o postupcima učesnika, gospođo. Pa i postupci su bili malo jači od kisele vode. Izvolite, ajde da to komentarišemo. Jedino mi je Milena Kačavenda imala odgovore konkretne. Jeste, i ova Lady Di, pa Terza i Milica, oni su imali odgovore kad nešto im se neko pita. A pozdravit ćete Minešu iz Stuttgarta, jer on je bio u podršci kad smo mi podržavali ove naše u petici. Lepo. On slušao sam sigurno. Gospodin Toma i Slađana. Ili imate neko pitanje? Rekli ste da niste dobili mnogi odgovore od učesnika, pa evo sada, ko je ostao dužan neki odgovor vezano za koju situaciju? Pa sad ću vam reći, ja moram da spomenem, nemojte se vi ljutiti na mene, Mića je pre dve godine mene prosto ismejavao. Gospođo, nije Mića ovde, gospođo. Znam da nije. Pa pričate o Neši Stuttgartu, o Matoroj, o Mićim, Terza ovde, Teodora, Lady. Vidim ja da je Terza, jer malo pre ovaj bio kao da se nalilio. Jednostavno nije mogao pričati ovaj Terzin rođak. Pa dobro, gospodine, rekao je Terza možda malo popio, možda se nešto slavilo. Šta fali, malo čovjek popio. Nećemo zameriti. Pa neću zameriti, samo kažem, kad se tako uvek ista lica javljaju i Dušica voli sa mnom da kontaktira i da priča. Zovite onda kad je ona tu. Ja volim da pitanja postavljate. Prosto, emisija nije tu zbog mene i da ja pričam s vama, nego zbog gostiju. Pa dobro, nemojte se odmah ljutiti. Hoćete pitati nešto, gospođo? Hoću. Izvolite. Pitaću prvo o Terzu. Dobro večer. Jel bebica napreduje, jel Milica u redu? I da li su se snašli za stan? E, lepo. E, to je dobro pitanje. Beba napreduje super. Sinoć mu kad smo se čuli, ja kažem šta mi radi beba, ona meni kaže super je, uopšte me ne muči. Tako da evo 5 meseci je, Bog da, ja mislim da je u sredu, da je super što se tiče bebe. A što se tiče stana, nismo našli još stan, pošto ona je normalno kao osoba koja ima porodicu svoju da će da ode prvo kod svoje majke, posle realitija, da bude malo s njom. Ja otišao sam kod mojih. Mi smo tu zajedno u Beogradu na 20 minuta, bukvalno svaki drugi dan se eto viđamo. Da. Tako da još stane nismo našli. Kad se bude vratila s mora, vidjet ćemo šta i kako. Nećemo odmah nešto se sad zalećemo.
Tu smo, mislim, normalno je da bude ona i kod svoje majke malo. Mislim, 10 mjeseci se nisu vidjeli, trudna je, udaće se, otiće od kuće, tako da i treba da, majka je majka i treba da bude malo s njom. Tako da čim se bude vratila s mora, vidjet ćemo šta i kako, što se tiče stana, gdje ćemo normalno, da naći. Normalno, i šutnula se beba, čula se, znači fudbaler. Daće Bog, samo da nije na Ćaleta. Da, e sada za te udjeće, meni se ona jako dopadala. I mislim da su ona i bebica bili tandem. I da treba da se drže. Jednostavno, ako su se zaljubili, neka plove dalje u tim vodama i gotovo. Mislim, pitanje neko nemam posebno, ali me samo interese da će uvek ista lica ulaziti unutra. Da li? Da, to da, Teodora ne može da vam odgovori. Da li će ista lica ulaziti? Vi ćete mi odgovoriti. Ne, ali vi pitate ovde učesnike, ne mene. Pa kako ne vas? Pa lepo, ja ovde... Ne, ja vodim, da li ne odgovaram. Ja sam odgovarala nakon zadruge 3, tad i nikad više. Dobro. Inače, sa Stefanom sam bila dobra, on se više nikad ne javlja, a vi ste drug s njim. Onda, htjela sam da onu gospođu od sinoć, ja moram to da kažem, ja ne dobijem vezu, da onako mi oni govori gluposti. Da mi ona ispadne najgora na svetu, pa to je grozno. I da treba da kleče pred majkom. Majka oprašta, jer ja sam majka. Sve majke opraštaju. Tako da će to sve biti u redu sa njom. I imam za, mani su rekla Lady Gaga, Lady B. Lady Gaga. Da, za nju pitanje. Sa ćerkicom je bila, jer bila i na moru. Kako? Nisam čula. Sa ćerkicom da. Je bila i na moru. Gospodje, ostanite par sekundi uz nas, idemo na par sekundi sve da pauze i vratimo se u studiju.